vatrogasci su služba za koju se svi radujemo kada ne radi, ali kada zatrebaju, onda od njihovog rada, njihove obučenosti i njihove opremljenosti zavise naši životi. Ovo su posvećeni ljudi koji rade veoma težak posao. U proteklom periodu je zaista puno urađeno da bi se podigla nivo njihove opremljenosti i Ministarstvo unutrašnjih poslova će naravno nastaviti da radi i na opremanju i na obučavanju, ali i na poboljšavanju materijalnog položaja svih naših vatrogasaca. Također dugujemo zaista ogromnu zahvalnost svim dobrovoljnim vatrogascima koji bez ikakve nadoknade iz čiste ljubavi prema ovom poslu i iz odgovornosti prema zajednici u kojoj žive učestvuju u gašenju požara, za to se strpljivo i uporno pripremaju i u narednom periodu ćemo sarađivati sa njima i država prepoznaje koliko je važno dobrovoljna vatrogasna udruženja. Ovim ljudima svi zajedno dugujemo veliku zahvalnost i treba da im pomognemo i tako što nećemo parkirati kola na protivpožarnim putevima i tako što ćemo voditi računa kako mogu da pristupe i tako što ćemo razmišljati kada je sve u redu šta može da se desi kada stvari pođu po zlu, a tada su tu vatrogasci.